Ako svaki Subotičanin treba da plaća gaz, zašto je ovo dozvoljeno, zašto je ovo rađeno? Nama ovde se radi o uvezanosti, o odeljenoj umreženosti, ja ne znam i to neki ispitaju organi, ali ovaj primjer je izuzetno konkretan u tom smislu da imamo slike, imamo kopije dnevnika rada i sve druge argumente koje smo dali tužilaštvu. I po nama je začuđujuće da nema reagovanja kad se ovome radi. Znači, ili da se kaže niste u pravu, ili da se po tome preduzimaju mere. Po nama, i kako je rečeno i kako svi znamo, ne bi trebalo biti zaštićeni. Znači, pred pravosuđem smo svi jednaki.